7. februara se obeležava Dan ruža. Prelepog mirisa i prepoznatljivog oblika, ovaj cvet se najčešće poklanja kao znak pažnje voljenoj osobi, a poznato je da mali znak pažnje znači mnogo. Ruža se, pored svojih osobina ukrasnog cveća, koristi i u kozmetici, medicini, kulinarstvu, a svaka boja ima svoje značenje. Sve te boje svaki čovjek doživljava na svoj način i posebno. Crvena ruža, ljubav, bela nežnost, roza je romantika. Ima posebnih vrsta koje stižu iz Ekvadora. To su te veće ruže i kvalitetnije. A domaće proizvodnje nema normalno, sad je i hladno. Ono nešto malo preko leta što ima, to je i sitnije, nije tog kvaliteta kao što su ove uvozne ruže. Vreme je takvo da sve manje poklanjamo pažnje jedni drugima, nažalost. Pitali smo žene kada su poslednji put dobile cveće i da li to vole. Jel volite da dobijete cveće? Kako kada? Nije mi nešto posebno neko značenje. Jel volite da poklanjate? Pa ponekad. Od dece za rođendan. Jel volite vi da poklanjate cveće? Pa kada imam priliku da... A pitani su i muškarci kada su poslednji put poklonili cveće. Ima jedno 4 godine, sigurno. Da, ali nemam ženu, tako da ništa od toga. Mislim da je to znak pažnje. Je li u tvom slučaju isto znak pažnje? Naravno, pa žene su ukras sveta. A je li istina da muškarci poklanjaju cveće samo kad nešto zabrljaju? Manje više, da. Manje više, da. Ali volimo nekad ovako od milja, ako nam je neko baš, baš drag. Ili ako je crveno slovo. Ipak, ima i onih koji redovno pazare posebno birane ruže za svoje lepše polovine. Ima jako pažljivih osoba muškog pola koji dolaze i redovno kupuju ruže. Ne mogu da kažem redovno svaki dan, ali ponekad obraduju svoje supruge bez povoda i to nam baš tako i kažu. Poklanjanjem jedne crvene ruže nedvosmisleno ćete staviti do znanja osobi da vam se dopada.